Na obroncima Fruške gore, nedaleko od Sremske Mitrovice, nalazi se selo Šuljan. Stanovništvo se pretežno bavi poljoprivredom, ratarstvom, povrtarstvom i voćarstvom, ali se naš domaćin Zoran Ilić opredelio za živinarstvo još krajem 90-ih. Tada je Mitros nudio kooperantske ugovore gde su oni obezbeđivali živinu za tov i hranu, a proizvođači su davali objekte i plaćan im je rad. To nije bilo dugog veka s obzirom na sva zbivanja tih godina, pa je posle bombardovanja i normalizacije stanja naš sagovornik krenuo samostalno da se bavi živinarstvom. Ja sam krenuo 2000. sam krenuo kod komšije. Čovjek je ostavljao poljoprivredu i ostali su njegovi objekti, on mi je dao objekte i tako da sam odatle krenuo. To sam napravio ovdje kod mene za neki 4000. Ovaj je prvi objekat bio za sprat, pa smo ovo uradili posle 3-4 godine i ovo. I svoje to sve lepo. Do nekih 2000. i 6. i 7. i onda je to je stalo, krenulo je nizbrdo sve. Imali smo oko 4000. I mi smo imali od, čisto imali evro po piletu. To je moja bila zarada, čisto evro po piletu. I išlo je dosta klaničarima, išlo je na pijace. Krajem prve decenije novog veka stvari kreću nizbrdo. Međutim, Zoran se nije predavao, održao je proizvodnju sve do danas. Kada se sada sve sabere, teško da zaradi 80 evrocenti po piletu. Momentalno sada imaš 2000 komada. Smanjili smo dosta, jer prodaja je, loše ide sve. Cena nije nikakva. Loše, problem je sa lošim piletom, malo pile, jako loše. Ljudi nemaju malo pile dobro. I onda se mi tu malo i bojim, jer sam imao već jednom problem veliki. Prva ruka su proizvođači jednodnevnih pilića, a ako su oni nekvalitetni i dođe do velikih uginuća ili prirast tokom tova ne ide kako je planirano i pored dobrih uslova i kvalitetne hrane, onda se gubici samo gomilaju. Zbog toga Ilići izbjegavaju da uzmu radnike, osim kada se baš mora. Gledaju da sve sami obave, kako bi na kraju nešto i zaradili. Pa momentalno radimo samo ja i žena. Kad se pilić isprazni sve, prodaje se, onda tu mora biti angažovani da drugi ljudi dolaze tu čiste, pere se. Pa za ovu količinu nije neki posao veliki, ne zahteva dosta posla. Ako je zatreba, onda platim čovjeka i dođe ljudi rade. Mada je sad to teško naći, nema niko da rad neće. Nema radne snage i neće ljudi raditi. Kada se svemu doda da za tov živine ne postoje postice i nadležnog ministarstva, a da država jedino pokušava da pomogne proizvođačima, otvaranjem novih tržišta, što još uvek sporo ide, cela slika postaje još jasnija. Živinarima se ne sviđaju ni priče o novim standardima, gde bi koke u tovu trebalo da dobiju nekih 36% više prostora u kaveznom uzgoju, ako se već ne može uspostaviti potpuno slobodan način držanja, a sve to bi trebalo da zaživi do kraja iduće godine. Na sve to imamo kriznu godinu, kada smo svedoci najskuplje setve do sada i masovnog poskupljenja svega, pa i komponenti za živinarsku proizvodnju. Dosta je skuplje. Pa sigurno neki 35% je do 40% skuplje. A nema tržišta. I nemamo tržišta, sad je malo teže doći do prodaje pileta. Da li to izvoz, šta je u pitanju? Ne znamo, verujte da ne znamo. Guše nas najviše velike farme. Te velike farme nas guše koje uopšte nisu ni oporezovane, koje rade na divlje. Tu država mora da nešto uradi. Pa moji pilići idu, većinom ide privatno. Po naručbi se radi. Ima friško meso imamo. Friško meso i zdravo meso. Imamo od veterinarske stanice, Sremska Mitrovica, sve dokumentaciju ide, to je. Pa prošla tura bilo, što bilo 150 dinara. 150 do 160, tako. Držat ćemo možda još godinu dana i ako ovako nastavi, zatvorit ćemo farmu, otiću deci preko. Celu priču je donekle unazadila i korona, pa poremećaj na tržištu
koji su usledili i cena koka koja se sada kreće do pomenutih 160 dinara pokriva samo troškove proizvodnje, a naš sagovornik nam kaže da bi tek sa cenom od 210 dinara po trenutnim paritetima imao nekakvu zaradu i video smisao svega što radi.